Učestvovali smo treningu do 12 godina u teniskom klubu Haran, sad smo ovde u Klasiksu i tu su deca do 10 godina. Možete li da nam objasnite kako su organizovani treninzi i koja je koncepcija rada sa ovom decom do 10 godina starosti? Dobar dan vam, Nenade, i vašim gledaocima, to jest slušaocima i pratiocima sajta Mali igrači. Da, ovo je kamp koji je Teniski savez Beograda pokrenuo evo pre dve, tri nedelje. Ovo nam je drugo okupljanje, što zbog nekih turnira smo odlagali, što zbog nekih naših aktivnosti, i naših aktivnosti koje sprovodimo kao ja kao koordinator tenisa 10S, imali smo u stadionu i sad smo bili na sajmu sporta u petak, a gosti Teniskog saveza Srbije, tako da šta je cilj? Cilj je da okupimo ovu najbolju decu 2008. godište. Znači nije akcenat na 2007. koja izlazi, nego na deci koji su 2008. godište, da kažem najboljih 8 u Beogradu, da konkuriše svaki vikend, pa ćemo ih pozivati po sistemu Komastersa. Znači ko se prijavi od tih 8, četvoro će doći 4 dečaka i 4 devojčice na trening. Aha, sad sam samo hteo, pošto ste sad razgovarali sa roditeljima, pa pošto roditelje to zanima, koji su kriterijumi i tako, da objasnite i našim posetiocima kao što su roditelji. Pa evo da, upravo sam objasnio da je kriterijum da se prijave, znači tih najboljih 8 smo izvukli sa ATSS liste, najboljih 8 koji su sa prebivalištem u Beogradu, znači isključivo beogradska deca dolaze u obzir i znači tih 8 idemo po master sa sistemu, znači prvih četvoro, pa ako recimo treći ne može, ide peti, šesti i tako dalje. I zbog čega kako bi rekao, zbog čega se Teniski savez Srbije, Teniski savez Beograda, pardon, odlučio baš za ovakvu vrstu organizacije, u čemu je cilj baš u radu sa decom do 10 godina? Da vam objasnim, ovo je nešto što treba da postoji tokom cele godine na svim nivoima, to je moje lično mišljenje, jer mi moramo da uvedemo neki sistem u naš rad. Ovo je prva od tih stavki gde ćemo mi krenuti da se bavimo ovim. Nadam se celu zimu, celo proleće. Tako da ja imam neke svoje lične kontakte gde planiram eventualno da ovu decu odvedemo negde na neko gostovanje. Da, to nam je pomenuo Ivan, da možda saradnja sa drugim gradovima. Tako je, ja nešto imam, ja imam dobre kontakte sa Bečom, tako da je to moj neki plan i cilj. Sad vidjet ćemo u odnosu kako prvo ova deca budu napredovala, kako se budu trudila i da li će uopšte zaslužiti i tako nešto. Znači, prvo mora da se zasluži radom i trudom na terenu, ponašanjem, to sam i na prvom okupljanju naglasio da mi je ponašanje možda i najbitnija stvar, tako da sve to neki kod. Oni se uvode u sve tenisa. Da, tako je. Znači to su neki aspekti na kojima ćemo raditi. Znači isto što se toga tiče, radit će se na tehničko-taktičkim detaljima i da kažem unapređivanju. Jer evo mi sad upoznajemo, neki su i prvi put danas, tako da što se toga tiče kontaktirat ćemo i njihove trenere, tako da ćemo dobiti informaciju što se svega tiče i zajedno u dogovoru sa njihovim trenerima pokušat ćemo da ih unapredimo što je moguće više. Znači sve aspekte igre. Da, to, ako biste otputovali, to bi bila na neki način i njihova priprema i za Tenis Europe turnire kojih čekaju možda za dve godine, da malo dožive to. Tako je, ovo je kao neka reprezentacija Beograda, da kažem, što stvarno treba da im, tako je, da im imponuje, da su tu i da budu prisutni, tako da mislim da je to jako bitno i da roditelji shvate da je to jedna jako dobra stvar. I šta je meni isto vrlo bitno kod ovoga, da steknu tu pripadnost koja fali. Znači, evo, vidite, oni sad nešto
se zagrevaju. Dobro, vi se malo sa mnom, ali sad ćemo, da. Ovaj, tako da, da želim da steknu tu pripadnost koja je izgubljena, da se stekne, da li klubu, da li reprezentaciji, da li čemu. Znači, a mislim da je to malo opoljuljano, jer, a gledajte, igrača, da, oni su igrača stvara... I igrača stvara grupa u principu boljih igrača. Ove su baš... I sad ja sam njima rekao na prvom okupljenju da su oni ovde trenutno od drugarice, drugari i da treba da jedni drugima pomognu da budu boljih igrači, znači da ne sad smo protivnici. Okej, igramo na poene, ali u principu nije to toliko bitno ko će da pobedi danas, odnosno na ovim pokupljenjima, a bitno je da se oni razvijaju što više i što bolje. A to je jedino moguće ako igraš protiv boljih od sebe. Da, i koliko sam razumeo, nisu uvek isti, nego se pa, i menjaju, neki dolaze više puta i tu će se onda Ja ću se truditi da ih miksujem što je više moguće, kako ko može i da prosto svi dobiju podjednaku šansu. Eto, to je neka moja vizija i smatram da je, ovo početak jednog dobrog sistema gde mi stvarno trebamo da se, uvedemo malo u te neke svetske kalupe, da ne mislimo da smo najpametniji i da najbolje znamo sve, nego da prosto shvatimo da bez sistema nema napretka. To je prosto jedna neminovna stvar gde mi moramo da se bukvalno ukalupimo i da shvatimo da tako jedino možemo napraviti nešto jako dobro za našu decu. A ovo su mala deca koja treba da se bave sportom i da igraju tenis i nadamo se da će neko od njih napraviti rezultat. Eto, to je to. Mi ćemo pratiti, neću vas više zadržavati, da se bavite sa njima, a pričat ćemo i sa njima na nekom od sledećih možda treninga, kada ne vide kakvi su im utisci. Hvala, Nenade.